Les amis, c'est mes top cabochons. Je passe tout l'heure, moi je dors, moi je suis 76, 77, 79. Quand est-ce? Quand est-ce? Regarde, c'est pas drôle. Ljubo, drage, je. Samo ti radiš svoj posao. Ljubo, malo okreni. Malo se čisti, koska malo, ovo malo. Koska ne malo, nego mora se skine skroz koska. Da. Tako da, da nema... Ajde se vidi u kameru. Ti kada sam to radim u kameru. Pa nego, uđiš u kadar. Uvek, pa da, to mi kuvamo za narod, za nas ne prodajemo ništa. Znači, kad hoćete, ponesete. Ako neće i operete, moramo unišaviti. Kako sad unišaviti? Šalite, gledajte.